Za sve ljubitelje slatkiša, kao što sam recimo ja, i koji pritom paze kako se hrane, znači vode računa o ishrani i ne unose šećere, znači ne jedu slatkiše, a kriziraju za slatkišima, uvek je tu u pansportu, znači postoji brdo tih čokoladica, proteinskih čokoladica, znači koje su fantastična zamena za dobar, zdrav slatkiš. Ali na moje opšte oduševljenje, znači od skoro je od Cajtek Nutritiona u pansportu dostupan proteinski puding, znači proteinski puding koji je fantastičan. Znači, pod jedan je fantastičnog ukusa, stvarno liči na pravi običan puding. Sprema se sa vodom, ujutru, pre, posle treninga, kao zdrava užina. Može vam biti adekvatna zamena i za obrok, zato što je, znači, sadrži i kazein i whey protein. I Cytec Nutritiona su bacili akcenat baš na kazein, zato što je sporo spuštajući protein. I ovaj proteinski puding je idealan recimo za neki noćni obrok da bi adekvatno nahranili naše mišiće i da bi imali dovoljnu koncentraciju aminokiseline i tokom noći jer kazein se otpušta nekih 7 sati. Priprema se mnogo lako, znači evo pripremit ćemo jedan za mene sada užina. Znači 250 do 300 ml vode, ja stavim 250 ml vode jer je onda gušći i bolji mi je ukus. I ide jedna merica ovog fantastičnog praška od čokolade, znači triple čokolad, tri vrste čokolade i unutra. Znači za bukvalno par sekundi je vaš slatkiš ili vaš obrok gotov. Znači dovoljno je samo promućkati ovako. Evo, on je već, to je već gusto. I moje deca ga vole. Pa se, evo. Izvrsno.